Veoma sam zadovoljan zbog činjenice da smo, zahvaljujući odluci Srpske napredne stranke, tako važne i dobre ljude uspeli da uvedemo u vladu koji su odmah najavili da će da prisustvuju paradi, i govorim i o gospođi Miščević, a i o gospodinu Ružiću. Ja neću da budem licemer i neću da jedno govorim u domaćoj javnosti, a jedno pred drugima. Ja neću da prisustvujem tome, što ne znači da neću dati sve od sebe da garantujem i učinim sve u skladu sa Ustavom i zakonom, da ukoliko bude doneta takva odluka, da se garantuje mir i bezbednost za sve učesnike tog skupa. Poruke koje su dali ministar eurointegracija juče i danas u Briselu i glavna pregovaračica i najava da će oni lično sudjelovati ako Prajda bude bilo, to su poruke koje svakako govore ne samo o Srbiji, o srpskoj političkoj eliti, o koaliciji, nego i sazrevanju srpskog društva.